odjeljenje 505. Razredna mi je Dragana Ralević. I kada je u pitanju elektronski časopis, šta si ti radila? Pa, ja sam u prvom časopisu sam bila me intervjuisala jedna devojčica, pa me posle još jedna devojčica intervjuisala i jedva čekam da izađe i sledeći. A kad izlazi sledeći časopis? Je li to broj 3? Da. Kada izlazi? Danas izlazi. Večeras na Svečanoj akademiji? Da. Jedva čekate da izađe? Da. Puno uspeha i hvala.